Idi u kurac. Zgamaka. Otac i sin evo. Gadi 20 ušla. Frane, počne mi lagat, osići ti kurac. Pa pomalo uče, treba se, nemam pojma, uče, ne boj se. Jebim ti tetku, ono. E, kako slovima 20 Stari, ili ovdje, brojevima, ovdje. brate? Je slovima 20... Snake, smil ti ja nešto objasni? Smil ti ja objasni ovu mapu ovdje sad? Nemoj ti objašnjavat. Molim te, ali smil, molim te, znači molim te, ne tražim da je to nešto nužno, ne. Brate, digo mi počelo se mi lagat, nišan daj. u kurac. Evo, moga bi jedan. Evo jednoga sam zvao doći, stani. Ovo je reka da mu je loš ping, ma koga jebe mrtvi Stani, čovjek. ma jebe ga. Pička mu materija. Njima sve smeta. Moramo biti ping Ujde 5 da se igra iće. jedni kanker. Evo, ovi će doći za 2-3 minuta, Ma ne, viš da ne možeš, nema šanse, laga znači laga. O! Idem ja tam da restartujem internet, brate. Pa kuži, ti uzimaš ovo na ESL-u ljude zato što laga. E, ostaću na TS-u, ja ću samo izvući i vratit kabel. Ajde, daj mi PVS obe, brate. 20. Ušlo Dobar ti je. 20. IP servera, bro, ajde sad ću ja da dođem. Idem restartuit internet, jebem ti internet. Video. Samo pomalo, onako ima doći ovi 5, aj. Ja tebe ne vidim, kužiš ti to. Ajde, useri se, jebi ga ospu. Ne mogu, brate, sad sra. User in your Ne vjerujem channel da si timed sra, ne out. bi ovaki mi head dao da si sra. Video. Ka Snake, profesionalac moj. Napuš se karne. Snake, pa ovo je samo igrica, jebem u miš. Igrica, ovo je za mene život, Igrica, brate, nije a igra. da ne jebog ja bi umru. Vidiš ovo? Ajde, rane. Vidiš ovo? Video. Vidiš? User joined your channel. Aj vidi ima kakvog efekta, ne bude li imalo halal. O. Evo ga, brate, sad ću da vidim da li hoće da radi CS. Nešto mi lagalo, brate. Hoćemo mi igrati još ili šta ćemo, brate? Hoćemo, evo dolazi na još jedan, 4 nas je tu, nema priče uopće. Važi, aj. Kako sam napaljen, pa ovo je smišno, je. Ja tebe ne vidim, stari moj, ne vidim. Evo, sad me vidiš. Laga mi sve. Sad me vidiš. A jebi ga, onda dođe i on. Ah! Napuši se kurca. Snake i tebe, ja te volim, brate. Daj ga. Vidim, sad moram ići pokriti, a on kuća mi prokišnjava. Da ti kiši. Vidi ovo! Ma daj jebote, bog, proguta se. 37 healthy. Pucan u tebe, ništa, što je ovo? Možda je fer. Vidi ovo. Aj evo te. Smiješ se ko da si šmir papir prokutu. Aaaa! Jebim ti pičajz. Koji je ono TeamSpeak? Ne mogu igrati, lagam, pa jebe da mi mamu jebeš, ne mogu igrati. Zato ko mame možemo se dogovoriti.
Jel ovo Ajde. moguće? Ma Jel ovo daj, moguće? Ovdje nećemo igrati sigurno VS na ovom Ma serveru. daj, ovo je smećo servera, bog te jeba, proguta se 10 metaka dok sam to ugledao, ma daj bre. Evo vidiš, Znaš igrat tu. nije to do servera. Ti u... Tino. Pređi Snake, hajde pređi sad da si izjebem. Ti vampire pređi tamo. Ma di ću Pređi, prići? vampir, Pa bačinac, pređi. pa ne možeš protiv mene igra mapu, šta je tebi, o čemu ti pričaš? Hajde pređi brate, nemoj se. Ajde pređi, ne laga mi sad malo manje, ajde pređi. Evo ovako ćemo, aj. Snake pređi tamo brate. Nema šta Snake prilazi. Aj molim te pređi. Pa Snake. prešao sam je. To lutko, gledaj. Ne ubiješ ga vampirima da te silujem večeras. Vidi ovo. Koliko ti je ostalo HP? -3, jel? On je dinosaur, brate. Pogledaj useraju. Da si hodo si. Vala češu me leđa stane. Frane, upališ li video, noge će ti slomiti. Mogu samo ja. A? Ne možeš. Zato jer mi laga ne mogu igrat, bog te jebo. A nisam metaka. Ne mogu ja ovo igrat, ne mogu ja ovo igrat 2 na 1 ni 1 na 2, ono ovo ne možeš igrat, ne mogu se fokusirat. Nemoj da sereš sada brate. Ma di ćeš? Jebi ga brate. Opet je počelo lagat, gotovo. Gotovo počelo lagat brate. Zašto mi laga brate, ne kontam. Odeš tamo u onim... Da si net uzo jebeš im mrtvi. Nije ga hosting u kuću. To sam ja uradio, sad mi net zinkerca radi. Ko cheeseburger. Di ćeš Dušane, di? Jebi ga brate. Daj drugi server da igramo 1 na 1, ako dobiješ 5 rundi ja kurac sečem brate. Nemoj, pa dobro, neko nije šta odsjeća, ali da popričaš o tom. Ma Nema, ozbiljno ovo laga, 1 na brate, 1, ovo mi je specijalka, brate. Ode ja po jednog, brate. Ne mogu, ne vidim brate, razumeš da te ne vidim. Ne vidim, pucam u tebe, ne vidim. Hoćeš u Majke kanter? mi ne vidim. Hoćeš? Ma nema veze to nikad brate. Ne vidim te, pucam napred brate, ne vidim te. Kome ne vidiš? Pa ne vidim te brate. Ne vidim. Ajde nađi bazin server da vidiš brate. Ajde nađi molim. Stavim, ma nema veze Dušane, ni... Nema šanse da. Ajde, nađite jednog, hajde. Ma daj, nema ni ovo Ode ja po šanse. VS i... Ovaj Korpe Jel' Friži. jel' došao Šagi ovi? Ma nemoguće, evo ovo je nemoguće. Znaš šta, ovo ti ide 2 puta zaredom tapping na glavu, ništa. Jebote, ko da imaš cheat jebo. A? Majke mi, ko da imaš cheat. Stari ESL, 1 na 1 puno igre. Ma kurac tvoj ajde daj mi server brate, molim te da te vidim. A? Ajde daj drugi server, nađi prazi neki server. Pa znam ja da si ti bolji Dušane, bog te. Znam ja da A si ne, ti ali bolji. nađi brate, ne mogu, dolagam mi, nerviram se brate. Pa Ne, ne igramo za pare, boga, zajebancija je, brate, nema veze ali s zajebanci, ali nerviram se i od zajebancije se nerviram, majke mi brate. Aj nađi neki drugi server. Snake, aj nađi priđi te za vrste. njega, aj priđi za bačinca, Snake.
O, bravo, bravo. A nema drugog servera, brate. To je tragedija. Ma daj, ono. Sad i meni A lako. nemaš, Daj, nema, gasi taj nemaš. internet, jebem ti 24 sata Isusova. Nema passworda, stani, koji je password na TeamSpeaku? Šta je ovi otišao? Lol. Ma di je Tino ovi nesta? Ovdje sam, ja. A tu si, brate, gledam šta nisi online na ovome. Aj sad će doći, doće peti, aj User traži. joined your channel. Ma ne, Šegi. niko, ja. Ja daj, Evo broj, Šegi ja. je došao, evo Šegija, brate. Aj po VS neko. Aj, tražite igrača. Ma daj, ono. A jebem te mrtva. Nema psovanja. Vidi ovoga Tarzana, je. To je to. Bačinac, ovo si VH upali, a ovo je nemoguće. A, upalio sam. Ne. To je mene ko? Šegi, jes tu? Da. Aj priko mene uđi na server P20, malo ćemo se zajebavati dok ovi nađe igrača, aj. A me čujete kad pričam? Jes? Ne, jesmo. A, gutaš ko Severina, brate. 17 kelti. Znate onaj vid s Severinom i Bogom. A Interp 0-0, ovo je Interp 0-1 je, šta je ovo? A ovo, cheat, brate, nije A nije ti, cheat. znaš li zašto služi Inter P, brate? Vidi ovo. Inter P nije za pucanje uopšte, vi niste normalni. Koji? Ex Inter P kad Ex Interp, nego zašto je? Nije uopšte za pucanje. Je. Kad ti laga, kad on se sam povećava, šalje više paketa da ti ne bi lagalo. Dok kad 0.01 stavljaš šalje više paketa, 0.1 je normalno. Znaš ti šta Prije je ga vidim 0.1? sam, Znači da se informacije o poziciji igrača na serveru šalju 10 puta u sekundi, na 0.01 šalju se 100 puta u sekundi, što je realno. I... A red, zar nije bolje 0.1 ili 0.01? Šta nije bolje? Zar nije Bolje bolje 0.1? Je, i onda gađaš po metra od glave nekome šta je u hodu i ubiješ ga, ono. To je realno, totalno. Ono. Pa ja rane, evo meni 0.1 igram od kad sam se rodio. A otkad se rodio kurac. A viš kako me izguzi, brate. Možeš... E vi, kako sam se Ne njega možeš ga izguzio kroz kutiju. Ma dragi Galaxy, ostav kill jebote ja. Ma daj, mater, umrlo jeben kampersku. Ouuu. A ne možeš ti kad igrat kad laga. 1 na meni 1, laga. 1 na 1 na ovu mapu, na bilo kojem serveru, kome dobije daj mu auto odmah, auto mu dobije. Auto Ja dobije ću, odmah. ajde ja ću, brate. A, na koji god Aj ćeš izađi server. Snake, aj izađi Snake. Evo bit ću ja, čekaj stan. Izađi, ajde. Ali me kurac, igrat ću slago, brate. Ali da nađemo drugi server, neki A. dobar, ajde, brate. A, Evo bit šta ću da ja u nađemo? specu, brate. Evo. Kako ti znaš da ću ja ići tamo livo, jeben ti Isus? Pa pucam, rakobua. Evo. Ne moš kad laga, mamu mu jebem i CS-u i svemu. A, brate, evo. Evo 2 na 2 od sam. Jeben ti mater Isusovu više. Ajde pređi ti, Šegi tamo kod njega. Da se hajde. izbuljimo. A nemoj umrit, molim te. Čekaj, idemo restart, stani. Ali ne moš igrat, brate, nisam ti ja... A meni laga isto, bog te, ne mogu puca, ovi mi visi na internetu, ovdje ne mogu ništa. Ono. A brate, bježi jebote ja.
Ne moš, jebe mu, decu mu jebe. A nađi prazan server neki, brate. Prazan server nađi pa da nađemo neku mapu takvu, brate. Nema šanse, te moj. Hoćemo mi igrati, šta ćemo se zajebavati ovdje, brate. Ma daj, još umrit, ono, još umrit, šta treba? Ja sam dinosaur, brate, ja ne umirim. Pa vidim, ono je. VO. Pa no... Vidiš? Ne vidi, znači, vidi ping, 200. Viš dobar, te 50 od... No, nema šanse ti, brate. Brate, ja pucam jedan metak, dižem se rišan do Boga gore. VO, evo, zna se. To sa lagom, gledaj, ping mi 170, skoči na 200 nekad. Ma da, vozi je, bro. Da. Ma ova igra sjebana, laže igra bogati, to je to, nema tu priča nikak. Ko? VO ga, Ja. evo... Znaš koga tuci Rafalon? Isusa tuci Rafalon. Pogledaj ovo. Ma ne mogu laga i meni puca. Vidjela Ima mi se kom ništa je da ne ne lagao si meni šegiju jeb. Ali majke mi lagam. Meni majke mi laga 80%, 90% mi laga, ne 80. Jeb ga, dvije strane. Ajde da nađemo neki prazan server, brate. Sad ću da nađem ja. Mor me jebut. Čekaj, je li naša ovi igrače? Tino, ili ti tražiš igrače? Ne tražim, brate, ne javljam se niko više. Sad ću ja naći server jedan da vidiš, sine. Prazan da nađem samo. Oj. Bačinac, ja tebe volim, majke mi moje. Što mu ga ne popušiš, brate, kad se zapeo to? Da. Zato jer sam ti ja uvijek muško u vezi, jebeno. Ne mogu se snaći. Ne ide mi to od ruke. Ajde dobro, brate. Idemo samo mid. Ajde, snovija, brate. Ba! Ajde uđite, dao sam na TS-a, dao sam na TeamSpeak. Ma da, ćemo igrati jebote. Koji snov, jebeš ovo 1 na 1, braju. 1 na 1 znate da mi ne možete ništa, tu nema priče više. Ajde, evo ja stopom 1 na 1, eto. A, cool. Ja ću. Čekaj, stani Ajde, mid ovaj, sad. Tino, jel čuješ ti ovo? A? Jel čuješ ti ovo da će oni sa mnom 1 na 1 igrat? A bagre jebem van! Pogledaj jebeš ovo 1 na 1. Pičku materinu. Pogledaj ovo, sve od jedan put dolet. Nemaš ništa. Ne Evo, mogu ući čekaj. na ovaj server. Koji je ovo video, Dule? Metnem ti ga, a to je to. Da, da. Ovo su ovi. Zovem u Vimer Raska Aleksića je. Ratka, šta je? Aj preko mene. Ma neću Idemo igrat Snake-a. ovo 1 na 1, 2 na 2, ne da mi se to, igram po cijele dane to. Hoću igrat Aj pičko, mixed. hajde, hoće. Ma ne mogu, brate, zna da si jači, strah me, govna mi ispadaju ovdje po snovu, ono. Oj, das 2 long, hajde sljedeća, hajde. Čekaj, nek nađe ovi za igrat, aj. Hoću baci više ja miksa, ne da di god uđem ili da me banaje, ili da ovi izlaze, ili da je... Kaže meni jedan mali igrao sam jedan od druga, kaže on, ti imaš cheat kako se popeo na onu kutiju, ja oplašu. Ja rekao, cheat, prisniš. Jetpacker, treba si mu reći da imaš jetpack, da ima to kupit, ono, na spavnu. Ma daj! Da ima to kupit prodavnici pa ga transportuješ do kante. Instaliraš ga, ono, zalipiš ga na monitor. Daj njuke u kamion pa do zimi. Šegi, Oj. šta ti kažeš Ima na malo- onoga, na no Nika? Ma nek se napuše kurčine. Jesi vidio, evo nek ti Tino govori to, ništa sam ti pokaziva video, evo ti ga, to ti je ovaj momak ovdje. On ti je rekao za njega još prije da ima cheat, ono, jel Tino? Ima, prije. Ne.
I sad se izvlači, ma taj SS, ono što je on stavio, ono ništa ne znači, sin. Ono ništa ne znači, bre. što? Treba ili snimat Možeš demo, ga ali- pali gaz kako te volja. Možeš ga brate. palit, on valjda ga razumiješ, kad mu zagusti, upali ga i ovi mu ga udre tamo, kužiš, E, mada on ajde nije sad nešto, jedan. stani, ajde da ja se nešto pitam, brate, ću mi da igramo ili ti ja da idem? Brate, evo, tražimo ves. Haj neko Ko traži. traži? Haj traži neko, aj. Tino, aj traži, Hoću tra- šta ti igraš sad jebote? Hoću tražit neko, brate? Pogledaj igra na server. Tino! A, ma neću tražiti, ne da mi niko se ne javlja jebate, bo. Traži, brate, Diću traži. izvana taj server, što ću tamo User zvati? disconnected from your channel. Evo sad User izašao, disconnected from your channel. Ovdje na kurac. I tlak dižu ovdje na server, ovi likovi. Ajde jebi boga.